I Jester Raja Balkanac ovdje, danas imamo nešto potpuno retardirano. Znači, za sve neki koji ne znaju, vjerojatno ne znate, znači, vratili su Negev i Revolver u CSGO. Znači, oni koji ne prate toliko CSGO scenu trenutno, šta se desilo? Negev i R8 Revolver su bili u igrici normalno i onda su ih samo odjednom izbacili jer su bili pod navodnicama pokvareni. R8 Revolver je pogotovo bio, znači, bezvezan, nikoga nije koristio. Negev također nikad nije ni bio korišten ni u 1.6, ali eto, izbacili su ga i rekli su kao da će da ih popravi pa će da ih vrati. I ulazim sada u meč i samo vidim ljudi kupuju Negev i kupuju R8 Revolver. I gledam kako, šta se dešava, odakle kompetitivu to. I uglavnom oni su vratili Negev i R8 Revolver i smanjili im cenu da bi mi kao njih testirali i da bi im dali kao... da im dali ocjenu, kao da bi im dali feedback, što bi se reklo. Uglavnom, Negev su stavili da je vredi samo $2000, što znači da ga vi možete kupiti u drugoj rundi. Da li je ovo realno? Znači, $2000. Ali hajde da je to onaj stari Negev ko što je bio nekad ono bezvezni skroz, ali pogledajte vi kako on puca. Znači, prvih par metaka su skroz negdje u pičku materu, a pogledajte posle. Da li vi vidite ovo? Znači, šta je ovo? Kao da laser izbacuje iz sebe, pa ovo nije normalno. Znači, prvih par metaka odu negdje okolo, ali ostalo ide u pičku maternu, u tačku. Znači, sad ću da opalim ovako, kad opalim par metaka, pritisnut ću dugme da poništi ovako ove metke, pa ćete vidjeti kako ostali metci idu. Znači, samo pazite ovo. Gledajte vi sad ovo. Znači, da ne puštam dalje, pogledajte vi samo tu, taj krug, znači, u tačku ide. Radi demonstracije pokazat ću vam kako, znači, MK izgleda, znači, kada samo držim ravno. Pogledajte vi koliko MK ode okolo. A ona je kao preciznija puška, a košta i još koliko, 3100. Znači, da li je ovo realno? Pogledajte sad opet Negev. Pogledajte vi ovo, kao da laser puca. Znači, ovo je nemoguće. Uglavnom, znači, oni su stavili $2000 cenu, vjerovatno će da povećaju to, nego su samo dali sad nama kao da mi proprobamo, ali što su dali u competitive, to nemam pojma, znači, totalno je sjebano u pičku maternu. Kao što možete vidjeti na ovom meču, znači, sasvim sam solidno odigrao meč, ali što je najjače, 90% killova sam dobio sa Negevom, zato što je, znači, svi su bukvalno koristili Negevi, sve sprdnja, i vjerojatno ako uđete u narednih par kompetitiva da će biti, znači da će svi koristiti Negev, jer ono, znači za malu cijenu dobijete ovakvu pušku, znači koju vam ne može niko ništa, kao što možete vidjeti evo nekih mojih vragova sa ovog meča što sam igrao, što vam pričam. I što se tiče R8 Revolvera, ono, nemam ništa da kažem, ali Negev, what the fuck, šta se dešava, znači ovo nije realno, totalno Valve je usro što se tiče za njih par update-a i stvarno neke glupe poteze prave, tako da ono, nekim je Bog na pomoći, ja stvarno ne znam šta im je u planu, ali za $2000 vratiti Negev, znači u drugoj rundi ga bukvalno možete kupiti, tako da ono, znači samo kratak klip da vam kažem o tome, znači ne znam ljudi, znači stvarno nije normalno, pogledajte, znači 4K i 3K sam napravio rundu do runde, tako da ono, niđe veze, tako da ljudi, to bi bilo to. Nadam se da ćete uživati narednih par dana dok je Negev $2000 i da ćete se sprdati malo. Tako da do sljedećeg klipa, pozdrav!